Zdravo, dragi moji! Danas ću vam pokazati kako da napravite čudesnu mešavinu za jake kosti, zglobove i hrskavicu. Kosti i zglobovi služe da očuvaju ljudsko telo stabilnim i pokretnim, međutim, usled vremenskog faktora i napornih fizičkih aktivnosti njihovo stanje se može pogoršavati. Adekvatna ishrana će vam na potpuno prirodan način pomoći da pokrenete bolne zglobove i ojačate kosti. Seme bundeve jača kosti, zglobove, kičmu, uklanja akne i bubuljice, a ženama produžava mladost i smanjuje rizik od raka dojke. Semenke suncokreta vrlo su bogate magnezijumom, koji je najbolja garancija da će vaše kosti biti zdrave. Suncokret takođe sprečava i grčeve u mišićima, a zbog bogatstva bakrom obezbeđuje nam i fleksibilnost kostiju i zglobova. Susamove semenke su dobar izvor kalcijuma koji je suštinski važan da se spreče neki problemi sa kostima. Redovna konzumacija susama može pomoći i u prevenciji raznih zdravstvenih problema. Laneno seme čuva kosti, olakšava varenje i preporučuje se ženama protiv pojave raka dojke. Pomaže i kod osteoporoze tako što umanjuje rizik od preloma kostiju. Suve šljive će vam povećati gustinu kostiju što će poboljšati pokretljivost i ublažiti bolove. Za ovaj recept vam je potrebno seme bundeve 50 g, semenke suncokreta 50 g, semenke susama 50 g, laneno seme 50 g, suve šljive takođe 50 g i domaći med 300 g. U secka dodajem susamove semenke, laneno seme, semenke suncokreta, seme bundeve i počinjem sa mlevenjem. Samlevene semenke ću prebaciti u činiju i nakon toga dodajem med, promešat ću smesu, a zatim dodajem i sitno iseckane suve šljive. Pripremljenu smesu ću prebaciti u teglicu i čuvat ću je u frižideru. Svakog jutra uzimajte po kašiku mešavine i već za 2 sedmice bit će vam bolje. Svi sastojci u receptu su zdravi, prirodni i lako dostupni. Zato ne gubite vreme, već ga isprobajte. Ugodan dan i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!